Htela bih da pozdravim najpre sve predstavnike 20 romskih porodica. Mi smo imali puno prilika tokom ovog projekta da se viđamo, ali mi je drago da smo i danas ovim povodom, tačnije što ćemo vam danas uručiti svakoj porodici laptop i biciklu, i verujem da će vam to puno značiti, pošto i svaka porodica naravno ima i dece u porodici, i onda smo, da kažem, kroz različite mere smatrali da trebamo podržati. Dakle, trenutno je u završnoj fazi rekonstrukcija 20 kuća u kojima i vi živite, tačnije romske porodice. Kao što je gradonačelnik rekao, renoviran i u potpunosti opremljen jedan stan koji je u vlasništvu grada Pirota, u kome trenutno žive dve mlade osobe koje su izašle iz sistema socijalne zaštite, tačnije iz hraniteljskih porodica. Za njih smo obezbedili i stručnu praksu. Pored toga, kao što znate, u toku su i mere aktivne inkluzije za korisnike porodica. Biće opremljene i vaše kuće, tačnije spremali smo i javnu nabavku za nameštaj i za belu tehniku. Biće i programa dokvalifikacije i prekvalifikacije, a u toku je psihosocijalna podrška i radionice sa decom školskog uzrasta. Smatramo da je ovo odličan projekat i stvarno smo se trudili sa našim partnerima da što bolje to sprovedemo. Velika zahvalnost donatoru u Evropskoj uniji, ali i svim partnerima na projektu, pre svega timu UNOPS, koji je uvek bio tu da nam pruži podršku i sa kojima smo zajedno radili, ali i lokalnim partnerima, tačnije Udruženju građana Ternipe, Centru za socijalni rad Pirot i organizaciji nemačkoj ASB, sa kojom imamo i više projekata koje se sprovode u gradu Pirotu. Još jednom vam čestitam i verujem da će ovi laptopovi i bicikli koje danas dodeljujemo biti od koristi, a ovaj projekat traje do aprila meseca, tako da ćemo da još uvek se viđemo i radimo na tome da se on uspešno realizuje.